Jesam ti ikad rekao kako sam ja bio u svemiru, ha? Jel znaš ti? A zašto me... Ne želim opet ići jest! Novi video! Znači, nova ideja je... prvo ovo ćemo staviti da ja dokažem da sam bio u svemiru. Neko novo smeće! Dobio sam ideju iz razloga što sam jedan dan izašao van i bilo je prezima. I onda sam si umislio, znaš ti kome još zima? Ptičurinama! Tako da sam nabavio ovo tu čudo i sada ćemo to ići izgraditi i onda ćemo otići u šumu i to zakačiti. Ja sam praktički Mr. Beast za ptice. Za ono što vi ne znate o meni je da sam ja bauštelac. Moj deda je bio strojar, moj tata je bio nitko. Ali šta je ovo tu? Čekaj, šta smo mi uopće uzeli? Šta je ovo? Nistkasken bauštensen... Nistkasken bauštaz? Marko Njemace. Ok, znači imamo ovdje tu upute. Znaš šta, zapravo koga bol briga za upute? Ne treba nam, možemo ovo sami složiti. Ovo je kućica za ptice koje mogu izgraditi onak dvogodišnjaci, šta ne. Srećan pa sam ja stariji. Ne, brate mili, ovo nema smisla. Čekaj, šta trebam raditi? Ne treba je nam upute, pa nismo seljaci, stariji smo čovječe, Pa reći neki dvogodišnjak biti bolji od mene u ovo. Ajmo onda prvo odmah napraviti krov, jer ja imam neki čudan feeling da je to najkorisnije ovdje. Ma gođi mala, kođi, sad ćeš dobiti dom. Uđi unutra, a šta gledaš? Pa to ti je tvoje. Eto na. Ok, idemo ovo zašarafit, pošto ja vjerujem da je radim dobro, ok? Iskreno, zbilja vjerujem. Gledaj. A ne, ovo nema smisla. What? Čekaj, stan malo. Tako da morat ćemo maknuti opet. Zašto sam ovo toliko jako zašrafio? Najvjerojatnije zato što sam počeo trenirati. Ti ovo izgleda ko da... Znaš, ovo je krović, ovdje tu uđe unutra i onda živi unutra. Je li ti to dobro? Znaš šta, nije ni bitno. Gledaj, ptica je, ne mre birat, šta glumimo uopće, Ovako, pa frende moj, ovo mora biti to. I onda ovo šiknemo ovako. Frende moj, pa ja sam napravio kućicu, Vidi. Ovo nema smisla. Zašto mi je tak nekak jadna kućica, Ali nekak mi je nestabilna. Eto, ne znam. Zbilja ono, ko da... Ne, zapravo, malo im je pod zeznut. Čekaj, šta je ovo? Ti vidiš da je sve ukrivo. Vidi rupa, vidi ovo, Sve ide prema desno. Šta je ovo? Hvala. Prvo, koliko godina ima? 3+. Daj jaren! Jel vidiš ove dve ove neka smeća ovdje? Pa ja to nemam unutar ovog. Tako da vjerujem da sam ja dobio krivu kućicu. Ko da će ptica skužit. Jel tako? Koga boli briga, idemo mi crtat! Mogu ja šiknut? Vidi, savršeno paše. Ja to neću moći izvući. Ali šta da napravimo? Šta da nacrtam na ovo smeće? Kovs kućica. Jel se vidiš u ovom? Jel će živjet ovdje? Jel će živjet... Jel sad gledaš, sad si skužio. Nećeš. Ali reci mi samo, jel želiš ovo? Želiš? Hoćeš plavu boju? Nećeš? Ko je? Ova crvena? Gledaš što dalje, čovječe? Hoćeš kist? Nećeš? Frede! Samo da prvo vidimo uopće kako ovo izgleda. By the way, ja sam friško kupio ovu tu majicu, tako da... Samo se nadam da neću zeznut, ok? Šta je ovo? Zašto ima toliko... O ne, ovo je preteško. What? Neko mene zeza. Oh my god, ti mene želiš reći da trogodišnje dijete ovo može otvoriti, a? Neki jak mali, a? Neki jak! Frede! Ja mislim da sam negdje mišić istego. Kako me boli. Ne, bez esanci, ja ovo ne mogu otvoriti. Nije šala, nije ni skeč, nije ništa, ovo ne mogu otvoriti, doslovno. Ok, znači sada imamo i crvenu boju. I sad još samo bijelu i iz razloga što, eto, da možemo posvijetliti neke stvari. Ja znam samo da se od žute i plave radi zelena boja, a od crvene i plave se radi ljubičasta. Ljubičasta se radi. Pa neko u 4. razredu likovnog sluša šta mu žena govori, Ne mogu ovo otvoriti, gled krv. Frende, ovo je najgore pakiranje na ovom svijetu. Ali okej, i još sad samo bijela boja, nemam im. Osjetio sam malo da je... Ne, ne opet. Ja mi da sam sad otvorio. Nisam, brate, nisam. Dobro, šta me gledaš, čovječe, smirit ću se, Yes! Oh my god, yes!
Yes i yes! Ovo mi je bilo ko tjelovježba za danas, Ovo nema smisla. Ali okej, sad napokon možemo krenuti sa crtanjem. Pošto vi već znate, ja sam najbolji slikar na ovome svijetu. Tako da, ajmo krenuti s ovime. Iako, ja bi ovo baš onak, znaš, da bude svih boja. Ajmo na ovu tu stranu nacrtat kovs. I to ćemo ovak naopako. Jel ti znaš da sam ja disleksičan i disgrafičan? Da ne znam ni kak se izgovaram. Uglavnom, mutav sam. Ali čekaj, okej. K, O, F... Au, ja sam zeznuo. Di ću S stavite? S! O, sad, da... Sorry ljudi, malo popio sam kofeina. Pa mi je bolje. Ali uglavnom, dobili smo jesi najmanje čašce. Jaj, brate, nema smisla, Ali okej, čekaj, da vidimo. Zašto će mi to? Samo ovako, a? Ja bi ovo popio. Šalim se. Okej, da vidimo. Znači, ja sam htio napraviti nekakav outline oko ovog kovs. Tek toliko nek da bude malo ljepše. Juuu, frende moj, pa ja sam najbolji slikar na ovom svijetu. Kako se zove ona mala? Kak ide? Prvaci! Ja sam najbolji slikar na ovome svijetu! Ovo je ružno, jel' tako? Aha. Ja mislim da onda nema bolje ovak samo da sam ostavio plavo, jel' tako? Krenut ćemo iz početka, ali zapravo mogu bi ja to sve ovak lijepo da bude... Ali iskreno, relaksira me ovo. Baš me relaksira, onak smiren sam. Ali duboko u sebi želim onako ovo strgat. Ali sam smiren. Ja ti misliš da sam ja trebao u zatvoru završiti? Ha? Šta ako ja napravim ovu kućicu, ovo se useli i ja to uzmem sebi nazad? Ko banka. Jel bi me mogli progoniti za to, ha? Ha? Jel želiš kupit kućicu? Ona samo gasira. Ajde stavim neku no copyright beat. A stali... Svakog dana ja se pitam zašto se nisam koknuo ranije, šalim se, naravno ne brini se, sve će bit okej. Upravo sam bacio plavu boju po mobitel. Okej, dosta. Ajmo se mi malo koncentrirati, frende moj, na ovo tu. Znači, obojat ćemo sve... Znaš šta, jel ja mogu ga samo ovako, ha? Vidi koliko je jednostavnije. Doslovno, zato što je drvo. Kuži, pošto je drvo, a na drvo se lijepo onak samo maže. O tome se radi. Osjećam se ko pračovjek, Vidi ovo. Vidi šta mi se desilo. Tako je, gledaju to. Za tebe radim ovu kućicu, za nikog drugog. Seljak jedan. Ha? Okreni se, ne gledaj me. Ali ti misliš da će se one udaviti ovdje? Ptice, ha? Od svih ovih. A neće. Voda. Ovu stranu ćemo roknut crveno. Malo previše. Kome ćemo vi prodati ovu kuću, ako se desilo smrt u tome? Iste su boje. Okej, čekaj, imamo ovu stranu, ovdje sam malo zezno, ali nije bitno, obojat ćemo i to. Tako, sa friend, daj još ću ga ovako, a. Ajmo malo i ovdje isto crveno. A reci mi da ovo u šumi ne bi bilo dobro, a? Zamisli onda ptice onak žive u tome i neko vidi, znaš ono, ovo ovak bude skroz negdje gore na grani i ona neko vidi kak se ovak miče. Šta misliš šta bi pomislio? Pa da su ptice unutra, šta drugo čovječe, pa je ovaj ptića bla. Ti misliš da je ovo pametno što ja radim? Malo ga kvarim, jel tak? Vidi mi ovo, ko da sam dijete, zato je ono bilo 3+. Okej. Imamo apsolutno sve. Sve ove strane smo riješili, tako da ajmo mi sad krenuti lijepo sa nekim crtanjem. Znači ono što sam si ja mislio je da s jedne strane piše kovs, a s druge strane da piše subscribe iz razloga što se trebaš preplatiti za još. Šalim se, ali definitivno trebaš. Znači uzet ću novi kist, zapravo zvat ću sve ove kistove. I ajmo sada sa bijelom bojom ovdje napisat kovs. Ali evo ga, kovs. Opet sam zeznuo razmake, kovs, točka. Zna bolje, jel tako? Prvo uzimamo ovu tu boju, stavljamo ovdje. Di mi je ovaj? Tu je s ove strane. Znači ovako ćemo napraviti sunce. Koje je zeleno jer sam zaboravio da žuta i plava je dobro. A realno koga boli briga čovječe, šta će ptica znat da li je sunce ili ne, a? Molim te. Pol ovdje tu golubao niti ne zna leti čovječe kak spada, Okej. Ajmo nacrtat lijepu ptičicu malo. Riba. Ili nije ako joj stavimo noge. Ha? Koja riba ima noge, a? A zapravo vi sumnjate u mene, vi nemate pojma kako se vidi ovo. Kaka! Ali čak i nije loše, vidi ovo. Baš je onak kaka!
baš me na to podsjeća. Izgleda kao nekakav demon, čovječe. Vidi ovo. Možda sam zapravo... znaš šta? Može biti leptir. A zašto je toliko teško zacrtati? Ovo je za trogodišnjake. Šta je ovo? Šta misliš, jer mogu prodati ovo tu? Ovo ko je art. Za nešto, za milijune, ha? Šta gibaš kamerom ko da ne mogu? Šta glumiš, čovječ? Ovo vrijedi 20.000 eura, sigurno, Ovo je crna rupa. Potiče me na moju dušu. A sve sam zezno, I ovdje ćemo nacrtati vrata iz razloga što želimo gledati kako se zabijaju. Jer one su dovoljno mutave da nemaju pojma gdje ulaza. Ne. I dalje me zanima, hoću li ja otrovat ptica s ovim ili ne. Tu ne radim ja ovo za džabe. Kućica izgleda fenomenalno, još samo popuniti ove tu gluposti koje, znaš šta, popunit ćemo ih ovake. Frenda moj, vidi ovo, vidi koju plavu sam ja dobio, zeleno, plavo, malo čudno, ali je moje. Evo, fantastično, napravili smo našu kućicu. Znači, ovdje imamo kovs. S ove strane imamo vrata iz razloga što želimo da se zabijaju u njih. S ove strane imamo sovu. Valjda. Ovdje nisam zapravo ništa nacrtao. Pa nisam do kraja napravio. Zašto gušteri odjednom ovdje? Gdje su mi ptice one? A opet sam ga ofarbao, zašto ja ne mogu ništa? Sovi me. Zlačista kućica. I sada nam trebaju stanovnici te kućice, tako da idemo se mi lijepo spremiti i otići u šumetnu. Nemam dovoljno talenta za ovo. Vidu kako ovo izgleda, ovo je smeće. Ovo nema smisla. Ovo je napravljeno za trogodišnjaka. Znači za trogodišnjaka. Nist kasten baušten Robin. Robin je za one ptice Robin. Frende moj, mi radimo za krive ptice, pa to nema tu. Takim se boje neće svidjeti. Štak niti jedna neće nastaniti moju kuću. Pa ja ću pasti u depresiju. Ne mogu ja ovako. Meni treba ljubav u životu. Šta je ovo? 3+ jaren. Ja mogu ugušiti s ovim. Okej, dobro, ništa. Idemo vidjeti ptice!